Zdravo svima, ja sam Anđela. Ja sam Maša. Nađina najbolja drugarica. E sad, ljudi, Maša je upravo smislila jedan prank koji možemo da snimamo na Nađi. E sad, mi smo se mnogo tripovali ovdje na moru i plašali gdje ćemo... Zbog stvari, zbog kompjutera, kamera što imamo, plašali smo da nam neko ne uđe u stan da nam ukrade to. Pošto smo svakakve priče čule i čitale prije nego što smo došle. Što je donekle istina. I jeste istina, ali hvala Bogu, ovo naše mjesto je stvarno mirno i stvarno je okej. Okay. I ljudi i gazde ovdje u hotelu, u ovoj vili, kao sve je super. E sad, mi ćemo, Nađa otišla do prodavnice i ubići nas, poslije idemo dole na bazen da se kupamo pa na plažu i smislili smo da su među vremenu ja popnem gore, Nađa je posljednja ta koja je dirala kompjuter i koja će ga dirati kad budemo otišli jer mora nešto da završi i ja ću reći kako kompjutera nema i počet ću da se ljutim, da vičem na nju gdje si ga ostavila, kako je moguće, da vidimo njenu reakciju, a Maša će pokušati, pošto ja nekako da joj kažem, tj. Vidjet će ona kad budemo otišla, odmah se krenuti da je snima, da pokušat će snimiti telefonom njenu reakciju dok ja ovdje budem je prankovala, tako ne da... Ne mogu zamisliti to znači. Vidjet ćemo. Nadamo se da će biti interesantno i lajkujte obavezno ovaj prank. I ako imate ideju za još neki prank, obavezno nam kažete da to snimamo. Volim vas puno i beljoste, krećemo sad. Ljudi, evo idemo, ovdje da ključe. Ovo je samo ekstra, jupno ekstra prank. A kako sam udarila nogu, ljudi, jao, ću supjem. Dobro, sad moram da uzmem telefon i da zovem Nađu i krećemo u prank. Inače, jedno sam udarila Nađa pliva, ajdemo. Maša i ja smo se dogovorili da izađem na terasu. Samo i da je dam znak kada krene da snima, Nađa naravno ne provaljuje. Sad ću joj da zovem odmah. Pa li sad samo da stanem negdje da me ne čuje. Čekaj, ovdje ću ostaje kamera. Juf. Sad ću da joj zovem. Ajde. Ajde, Nađa. Što se učuje? Što je ovo šušta? Ja moram opet. Ste čuli kako nešto se šušti? Šta je s ovim telefonom? Ljudi, moj telefon definitivno ne radi. Ne mogu ovdje da krećem. Halo? Nađa, gdje je kompjuter? Gdje je kompjuter? Ne znam kod kada je. Nađa, nema kompjutera. Što kod mene je bilo, zadnja si ga dirala. Nemoj da lupaš, ti si, ja sam prava, dala si ti ga pa. Nisi mi dala. Znači, ti si zadnja si ga koristila i zašto si iz sobe nema kompjutera, gdje si ga ostavila? Ne znam, nisam sam mogla da ostavim sliku, da se tebi. Znači, što lupaš? Nemoj da lupaš, zadnja si dirala, nemoj da me praviš ludom. Anđela, tebi sam dala zato što ti uvijek sakriješ. Znači, što lupaš, nisam ja. Ja, ti mene zezaš. Ti mene sad zajebavaš, Nađa. Gdje je kompjuter? Anđela, gdje kriješ? Gdje je mjesto, gdje kriješ? Znači, ti si ga ostavila, šta ti pre nije jasno? Znači, desilo se to prije 10 minuta. 15, šta lupam, pola sata, kad smo izašle. Pa ti si ga sad devirala. Tebi sam ga dala. Znači, nema da lupaš. Pa gdje je? Pa tebe pitam gdje je kompjuter. Ja znam dok... Popni se momentalno gore! Popni se momentalno, sve sam pretražila! Kako nema? Popni se gore istog trenutka! Nema ga! Znači, ne interesuje me, dođi odmah da mi nađeš kompjuter! Odmah, znači, nema, neko ulazi u sobu 100%, sve istresa! Dura to! Kako ne znaš? Pa gdje si ga stavila? Jeli bre? Znači, rekla sam ti nešto. Ali spusti slušalicu. Ljudi, ne možete zamisliti, upravo me...
E, strašno im negirala. Pa sad. Glupača. Znači, videla je kameru. Sprdačne. Nađa, ti sa... ti mene upravo zezaš, strašno me zezaš. Znači, ti si ga zadnja dirala. Pa gde je? Pa gde je, me sprdaš, prekuješ. Pa prekujem, tako si, ti si ga zadnja dirala. Nisam, dao sam ga tebi, gde ti je kompjuter? Nađa, gde si... Gde si ga ostavila? Nađa, gde ti je kompjuter? Nađa, gde si ga ostavila? Smala, bre. Pripala sam se. A možeš? Ne, to si mi komuškarac. Ti si gleda? Ona me zela, sad ste glupi stalo zajedno radila. Ne. Ćao, doviđenje, idem da se kupa. Nađa, Nađa, vrati se, vrati se. Odvratne se, ja sam pritekala, ja znam da sam ja dirala zadnji kompjuter. I ne znam gde sam ga stavila, ja sam ga stavila na sred kreta, jel da? Ne, sakrila si ga. Jesam? Pa ne znam svojno gde je. Nađa, ne smar. Ne, ti si ga stavila na sred kreta, ja sam ga sakrila. Ali si ga ti zadnja dirala i ti nisi znala da sam ga ja sakrila. Znači kako sam se pripala? Jer sam znala da ću ja da budem kriva ako nešto jer sam ga zadnje dirala. Nažala, stvarno si bezobrazna. Pa ti si, ti trebaš da razmišljaš. Precrpla sam. Dobro, pa mogla si da mi kažeš da si ga sakrila. A ti si mogla da razmišljaš da stane svoje stvari na mesto i da čuvaš, paziš. A zamisli stvarno da se desilo. Da, ali... ja, des, ja ne znam, ja bi se utopila. Utopila. Znači, znaš ko je smislio ovaj prank? Maša, bit će te, znači ga upaču jedan. Nađa! Odvratno si gusko. I? Stražno, jako mi se ne sviđa ovaj prank da mene pravite krivo na mene. Molim? Šta nisam uradila? Svakako bi bila kriva, a zamisli, Nađa. Mislim da mi pozadim. Ej, malo pre... Ja ne znam šta bi radila, sredem deset, da ja sam... Ja ne znam. Ja te snimam i gledam da ti ne spadnu hrofnice. Gledam da mi ne spadnu sise. I to sam radila, i to sam radila, majke. Pa joj da trča. Pogledajte kako je Nađa pocrnela. E, vidite, ne mogu sad vam pokazati. Pa možeš ovdje. Pa tu se vidi. Skidla sam da tako. Crna se ne. Naravno. Da, pogledajte, a pogledajte sam. A vidite moje noge kako su, a gledaj, pocrnale mi noge. I meni. Opa. Pa sam crna, jel? Opa. Ha. Ljudi, slušajte vi mene ovako. Meni je potrebna osveta. Direktno, odmah sada. Čim pogledate ovaj video, progajkujte najme, zato što naši idemo da slajkujem, mislim ono. Baš su full, šalim se. U svakom slučaju, lajkujte ovaj video i u komentaru obavezno. Da mi ostavite šta mogu da prankujem i Anđelu i Mašu, da se osvetim obema, obavezno. Znači, zaboravite to da uradite, a ja sad jedna zika, upam! Znači, stresnula sam se ko nikad u životu, majke mi. Stresnula, koja mi je reč? Uhvatio me stres ko nikad u životu, zato što sam znala da sam ga ja ostavila na sred kreveta. I očekivala sam da ga Anđela uzme, a kad me je zvala da mi kaže da ga nema, da sam u fazonu, ne, ovo se ne dešava, ja ne znam šta bih uradila. Ja ne bih išla kući. Meni je žao, prvo to mi je poklon za rođendan bio, drugo, toliko nam je potreban, ja ne znam kako bismo mi radile vide, kako bismo, šta bismo radile. Majke mi ne znam. Vidite kako sam potrebna. Jako sam srećna što smo na moru, jako nam je lepo, super se zabavljamo. Pišite nam također gde ste vi išli na more ili idete ili ne mora da bude more gde god da idete. Ili ako ostajete kući to možda bude zanimljivo, izlazite sa društvom, ful vam je. Ful vam je. Da, ful vam je. Šta mi je? Što sam mislila da je to čudno što sam rekla? Joj, znate kako mi umorilo ovo trčanje? U roku od sekunde sam stigla. Još Maša trči za mnom, ja ne provaljujem da me ti snimaš. Nema da se stavi, da ste stavile to kako trčim. Da se tresem ovako cijelo, svoj salom i skače. Strašno, strašno. Evo, oni se kupaju dole, Jovana, Uroš i Marija. Vjerojatno Anđela sad krenula oko njih i ona se kupa. Idemo i Maša i ja da se kupamo i da se takmičimo u ronjenju. Jer smo mi deca. I to nam je lepo, to volimo. A vi lajkujte, komentarišite i prijavite se na naš kanal. Nema nokat, ćao! I da ljudi, zaboravila sam također da vas pitam da li želite da vam Anđela i ja uradimo jedan dan vlog svega što radimo. Pogledajte kako mi je ruka su bez ognota, uči svašta. I ovdje mi hvali jedan.
Uglavnom, ako želite da vlogamo jedan ceo dan, recite nam to u komentarima i pokazat ćemo šta radimo po ceo dan.